video. Kao što sam vas rekao, ovo je u Kinezi i ovi stupići, sad ću da vidim. Ovo ću da vi poklonem. Ovako. Hladam ih tu. Ovako. Ovdje su skinali, ali nema veze. Ja ću ovo zalepiti. Samo što sam rekao Kinezi, kako da gleda Kinezi. Tuli. Tako da, ja ću ovako zalepiti, zato što tu je bio skinano i poklanjam. Stavite like, subscribe i ja ću da mi poklonem ovaj. I plus to ću da bi u kese poklon. Ljudi moji, novi PlayStation 5. Znači, poklonit ću znači, ostavite like, subscribe. Šalim se, ljudi. Znači, samo vi dođete u moj rođendan. Znači, ja sam od Gevgelija, ali ako ste vi od Gevgelija, ja ću, kad odem u rođendan, ja ću puniti 7 godina. Tako da moću da snimim TikTokove gluposti, možemo da ispagjamo sve mogu da radim. Mislim, ne mogu da povlačim kola, motor ne mogu da vozim. Mogu da skačuvam na drva, kao i uvek što skačuvam. Ispalo mi je čaško. Tako da, sve. A plus ovo, znate šta? Plus ovo, PlayStation 5. Ovo je moj PlayStation, zato što ne možete vi. Ali ako želite da dođete kod mene, evo ovdje mi je PlayStation, nije mi je napravan, ali napravit ću. Tako da ljudi, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!